I ove godine u nedelju, 4. decembra, ninjutsu klub Bujinkan Leskovac tradicionalno organizuje 6. po redu besplatni seminar Samoodbrana za žene, koji će se sa početkom u 11 časova održati u prostorijama MMA Gym u Leskovcu, koji se nalazi u ulici Kralja Petra I, broj 13. Seminar ima za cilj podizanje svesti o očuvanju sopstvene bezbednosti u potencijalnim opasnim situacijama kod žena, a namenjen je svim pripadnicima lepšeg pola bez obzira na starosno doba ili na iskustvo vezano za borenje. U pitanju je seminar koji je potpuno besplatan, otvoren je za sve Leskovčanke, bez obzira na starosno doba i bez obzira na neko iskustvo u borilačkim veštinama. Znači, to nije seminar borilačkih veština, to je bukvalno za ljude koji su početnici u svemu tome. Cilj seminara je povećanje svesti o očuvanju sopstvene bezbednosti u nekim rizičnim situacijama. Znači, bavimo se i prevencijom, bavimo se i nekim osnovnim tehnikama samoodbrane, znači kako možemo da dođemo na neku sigurnu poziciju, dakle možemo pozovemo profesionalnu pomoć, policiju, hitnu pomoć i tako dalje, ali kažem i ta preventiva kako da ne dođemo u neke rizične situacije, ne dođemo u neke situacije da nam je život ugrožen. Ukupno trajanje seminara je 3,5 sata od 11 do 14:30. Cilj seminara je formiranje svesti o samoodbrani i očuvanju sopstvenog života u situacijama koje ugrožavaju zdravlje i život pojedinca. Samoodbrana nije borilačka veština, bazirana je na instinktu, a koriste se najefikasnije tehnike iz više borilačkih veština: ninjutsu, krav maga, tajlandski boks, ruski sistem, filipino kali, kyushu jutsu, jiu-jitsu. Osnova samoodbrane je sačuvati sopstveni život u što kraćem roku, onesposobiti napadača i pozvati pomoć. Organizator seminara je Udruženje građana Ninjutsu klub Bujinkan Leskovac, a glavni instruktor na seminaru je Vladimir Stevanović, sertifikovani ninjutsu instruktor, nosilac crnog pojasa 7. dan. Inače, predsjednik Udruženja građana Ninjutsu klub Bujinkan Leskovac, prvak države u Kudou, japanski MMA. Ima višegodišnje iskustvo u raznim borilačkim veštinama, sistemima samoodbrane. Samoodbrana podrazumeva neke najosnovnije, najbazičnije elemente iz kombinovanih borilačkih veština. Konkretno, naše udruženje građana bavi se japanskom borilačkom veštinom ninjutsu, međutim, ja se bavim i drugim borilačkim veštinama, sad nije toliko bitno. Bitno je samo da koristimo neke najosnovnije elemente i napade na neke osnovne vitalne tačke koje bukvalno, bez obzira na gabarit protivnika, veličinu, u tom trenutku može da zaustavi čoveka. I onda sledi taj strateški deo, šta mi radimo dalje kada smo ugroženi, kome da se obratimo, na koji način treba da se postavimo. I jako jedan dobar deo seminara, bavimo se ljudskom psihologijom, odnosno na koji način mi treba da postupamo kada smo ugroženi na bilo koji način. Hvala, Vladimire. Dakle, drage naše dame, čule ste. U svakom slučaju svako od nas može da postane na neki način žrtva. Dođite u nedelju, 4. decembra, na seminar samoodbrane. Koristit će vam.